Povećanje cene usluga gradske toplane je minimalno u odnosu na povećanje cene energenata na tržištu, kaže direktor toplane Bratislav Ćirić. Mi smo planom i programom pre nekih 20-ak dana kada smo bili u obavezi da uradimo izmenu plana i dostavimo Skupštini predvideli cenu trenutnu komprimovanog prirodnog gasa ispitivanjem tržišta, međutim ta cena se iz dana u dan menja, vidjet ćemo kako će proći javna nabavka, ali to će biti i nekoliko dinara više od toga, tako da dolazimo do toga da je naš trošak za energent u odnosu na prošlu godinu biće veći za nekih 30%. Mi smo cene podigli za svega 12,5% i naravno obratili smo se osnivaču za dodatnu subvenciju za održavanje likvidnosti, nabavku energenta i izmirenje onog čuvenog KFE kredita iz koga polako izlazimo. Za dodatne subvencije ja se nadam da će nam grad to odobriti. Ugovor koji toplana potpisuje sa dobavljačem gasa garantuje bezbednost na godinu dana, kaže Ćirić, i dodaje da mazut ostaje rezervni energent. Zato smo sada, čuli ste na Skupštini, izmenom i dopunom plana i programa našeg poslovanja opredelili određena sredstva za prevoz mazuta, ako zbog poremećaja na tržištu ili poremećaja u snabdevanju ili eventualno ekonomskom opravdanošću da koristimo mazut, da budemo spremni i da možemo u svakom trenutku da pokrijemo i naše postrojenje na mazut. Predstojeća zima donosi brojne izazove i neophodno je imati plan pomoći namenjen građanima i institucijama koji gradska uprava razrađuje. Formirana su tri podtima. Jedan je tim za ublažavanje efekata energetske krize namenjen najugroženijim kategorijama stanovništva. Zadatak je da obezbedimo ogrev za najugroženije, da obezbedimo hranu i eventualno novčanu pomoć za plaćanje nekih socijalno-komunalnih usluga. To je, dakle, za sad neki plan, aktivnosti smo razradili i treba uskoro da dođemo do tog detaljnog plana. Najteže nam je da odredimo kriterijume i broj ljudi kojima ćemo pomoći. Kriterijumi treba da budu jasni i transparentni. Tu očekujemo najveću pomoć od Centra za socijalni rad i od Crvenog krsta. Drugi neki tim se bavi problematikom rada naših institucija, dakle škola, ustanova kulture, objekata za sport, da prilagodimo potrebama u tom trenutku kada se javi kriza, da omogućimo uštedu potrebnu i da vidimo kako da prezimimo u zimu na najlakši mogući način. I treći pod tim je vezan možda za neke dugoročnije priče, a to je energetska tranzicija grada zaista, ka obnovljivim izvorima energije, ka tome da budemo što je moguće samostalni kad je u pitanju energija. Dodaje da grad već sada izdvaja značajna sredstva za unapređenje energetske efikasnosti kroz različite mere i programe.